Mislim da je ovo jedan od najboljih i najkontroverznijih intervjua koje je Dejan Dragojević ikada dao. A to sve, ja mislim, zahvaljujući Ivani, koja je stvarno vodila ovaj emisiju super. Tako da, evo, da pogledate, pa mi recite šta mislite. Okay. Više je Tedi po novinama nego Ivo Andrić, ohačio je Janjuš, nek duks Janjuš, baš Janjuš. Pa dobro, jeste, šta? Mislim, to je propast, zato što Ted je čitaniji nego nešto ljudi da čitaju, malo više o Ivo Andriću. Mačili, ja sam u svom slučaju Jelena. Mislim, oni su pogrešno tumačili, ali ni to... Sad ne razumem, zašto pominje Marjanoviće i zašto pominje da je on bio Jelena? To mi nešto nije jasno. Ja mislim da on voli da provuče tako neke aktualne teme, a mislim, ovom uopšte nije trebalo. To je moje mišljenje. Kažem Ivo. Nije, sa neko je bio drugi u studiju. Monika, Ali, Miće i Sale Lux. Nije, nisu oni bili u studiju. Neko je bio u studiju, rekao kao ja sam beli mag, kao Dejan ne treba da ide na putovanju Egipa, tako da umreće. I on i Aleksandar. I Aleksandar je odmah zvali agenciju, odkazali, tako da eto, na giveawayu dve karte, ko će da poginu mjesto mene kao. E, pa pazi ovo sad, beli mag, crni mag, ove vamo, one tamo, one vrađbine, kad je on bio u realitiju, bilo je toliko astrologa, te ovako, te onako. Bože, znači on sve prati. Znači on mi je sad dao malo neku drugu sliku. On će onda bude malo kao šaljiv. Ajde vidimo dalje, šta će on sve da kaže večeras. Bože. Idemo u Egipat, ali vidiš, ljudi se javljaju, stvarno se javljaju, beli mag, crni mag, ovaj astrolog, numerolog, da mi gledaju šolje u karti, ja stvarno u to. Ne da ne vjerujem, nego ne bi volao da mi neko kaže šta će mi se sutra ili šta može mi se desi. Tako da izbjegavam sve to. A što se tiče tih vraćbina, nemam pojma, ja znam s Ćaletom i ja Ćale kad smo krenuli u plavu, to je zavrzlama bila levo, desno, pa radi, pa ne radi, pa ovaj se put ne radi, pa idi okolo, znaš kuda smo išli sve, 4,5 sata smo se vozili. Umjesto sat i po. Misliš da je to Ivan Kjeveli? Ja sam rekao Ćaletu, ako najde sad crna mačka ovde, ili udarimo vranu ili sraku, vraćamo s istog trenutka kući. Ali nije. Dobro. Zato smo vratili auto. Hvala Bogu šta se sve dešava ljudima napolju. Meni je med i mleko. Boga, naravno, nećemo pričati o religiji i o veri, ali mnogima je isto i čudno što nećeš da se opredeliš. Znači, niko ne kaže da ti moraš to, ali Mića je komentarisao, ali ti si ga malo prinabrao kao tog prijatelja, da je njemu najčudnije to što ti ne želiš da kažeš. E sad, ova tema mnoge ljude zanima, znaš. Jedna gledateljka se večeras javila i rekla kao da on i ne treba da se izjašnjava koje je vere, jer je on dete mešovitog braka. Tako da ne znam, da li on igra na tu kartu, da neće da kaže zbog toga, ili hoće samo da intrigira javnost, znaš, da javnost o tome priča. A, pa on je bre mnogo, mnogo onako inteligentno namazan, znaš. Pa ne, njega gotivim, zato što on kad kaže nešto, može da se protumači na 3 različite načina. Ne razumem, ajde vidimo šta priča dalje, baš mi je interesantan. Ispovesti da se ne bi, jeli neki deo naroda koji je glasao za tebe, razočarao u tebe što eto, nisi odabrao da. Njihovu religiju. Ja stojim pri tome, neću nikad reći. Meni ako budete vidjeli da sam se slikao, neću kažem ni objekat broj 1, da ne bi bilo što je taj objekat na broj 1, znaš šta bi mi nekada. Kada se budu slikao u jednom objektu, znajte da sam se slikao u drugom objektu. Pa kako? I u trećem, i u sedmom, i u petom, i onda ću da zagrlim kravu, ako me neki Indijac voli da zna da grlim i kravu. Kupit ću kao ono, znaš, ono kao goveće neku pršutu. Nema potrebe da se izjašnjavam, zato što ja ne kažem sam da već se izjasniš, rekao. Nego te pitam, jel ti je logično što je ljudima čudno što ne želiš? Razumeš? Pa, nije mi logično. Nije. Zašto bi ja to morao da kuštujem? Ja sad svakom odem u kuću, dobar dan, koje ste vere, koje ste nacije, kog ste seksualnog opredeljenja, kolika vam je plata, šta imate da vam popišem imovinu? Šta, FBI? Mm-hmm. Mislim, te ni policija te ne ispituje o tome. Mislim, nema šta sad mene... kao non stop i tako prošli put se neka žena bila u klipu. Komentar Zorice Marković kad je kazala da je Dejan namazan svim bojama i da je manipulator
i da će on na kraju da se pomiri sa ja sam i prelakija. Dalilom, da kako on komentariše to. Interesantno pitanje, izvolite. Eto, to, ona je, lično sam nju slušala, preključe kad je bio Darko, ja sam slušala i ona je rekla, kaže, on je veliki manipulator. Aha. I kaže, i pomirit će se on na kraju sa Dalilom. Sad ja i sada ću reći da će se Dalila jedan pomiriti. Živi bili pa vidjeli, sada će proći mjesec, dva, tri, pet, ne znam. Ali kad tad? Kad izađu. Da, da, kažem, ali kata, da, kata. Pet, tri... Da, nisam te čula, izvini. I to nema dileme, to je moje mišljenje. Sad, ako sam ja promašila, onda ću se izviniti. Nikakvom drugom kad izađu, jel? Mm-hmm. Ove ima Aleksandru, ti si bila sa ovim. Jedan su. Greši moja, si u proceni, pa i ja omanem nekad. Mm-hmm. Tako, ja mislim da će se oni promiriti. To što Zorica misli, to mnogi ljudi misle isto. I što nije rekla loše, samo je žena iznala svoje mišljenje. A šta vi mislite? Okej, idem sad da pravim novi video. Radimo novi video. Ćao, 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 ćao.